U vremenu kada su knjige samopomoći među najprodavanijim naslovima, psiholog i life coach Aleksandra Bjelica osvetliće razloge njihove popularnosti i način na koji se na njihovim stranicama prepliću psihologija, književnost i sociologija. Razjasnit će nam i koje potrebe zadovoljavaju ove knjige i šta nam govore o duhu vremena. Iz sveta izdavaštva dolazi nam Gojko Božović, pisac i osnivač izdavačke kuće Arhipelag, koja ove godine obeležava 18 godina postojanja. Božović će govoriti o izazovima sa kojima se suočava izdavaštvo, ali će predstaviti i stvaralaštvo italijanskog pisca Claudia Magrisa, čije se knjige, kako kaže, čitaju u jednom dahu. Ljubitelji japanske kulture i vizualne umetnosti uživaće u priči Aleksandra Ilića iz knjižare Boulevard Books, koji će predstaviti najpopularnije mange, umetnički i narativni fenomene čije ime znači čudljive slike, a čiji svetski uticaj ne prestaje da raste. Konačno, Papišto Žolt, germanista sa Novosadskog filozofskog fakulteta i voditelj emisije Deutsche Minuten na TV Vojvodine, ponudit će svoje tumačenje potresne pesme Bertolda Brehta Rođenima posle nas. Okreni list i krenimo u dijalog sa knjigama. U novosadskim knjižarama Zenit i Boulevard Books kažu da su najprodavanije knjige koje se odnose na samopomoć. Manje se kupuju i čitaju knjige, na primer, Viktora Frankla, Zašto se niste ubili. Radije se rešenje traži u knjigama, na primer, Louise Hay, gde je poznat njen život, kako je pobedila bolest, razvod i sve ostale nevolje koje su je zadesile. Ali pitanje je u stvari odakle tolika popularnost i ogromna zainteresovanost čitalačke publike kada je reč o knjigama koje se odnose na samopomoć? Da. Pa sama reč samopomoć nam negde ujedno daje i odgovor. Kada ljudi prepoznaju neki problem za koji nemaju rešenje kroz novac, kroz prijatelje, kroz porodicu, kroz zabavu, kroz posao, znači negde nešto nisam dobro, a ne znam što baš nisam dobro. Ili znam, ali ne znam kako sebi da pomognem. Prva stvar koju uradimo jeste krenemo sami sebi. Pokušamo nešto da uradimo sami. Kad krene grlo da nas boli, prvo ćemo malo čaiće i nešto pre nego što odemo po antibiotik. I mene generalno raduje da su te knjige toliko popularne zato što mi govori dve stvari. Prvo, da ljudi počinju da preuzimaju u svoje ruke odgovornost za sebe, za svoje probleme, imaju upitanost o svom mentalnom zdravlju, gde ne pričamo mi, kada pričamo o mentalnom zdravlju, ne pričamo nužno o patologiji, nego samo o nekim problematikama do kojih smo došli i sad to trenutno nemamo rešenje ili nismo bili u takvoj situaciji ranije. Drugu stvar koja mi to govori jeste da smo zbog tehnološkog i industrijskog napretka konačno izašli iz 2, 3, 5 hiljada godina življenja gde su ljudi stvarno samo egzistencijalno preživljavali. Bukvalno, evo već i naše bake, pogotovo ovi naši trusno podlevlje gde je malo neki rat, taman se nešto skući, opet sutra nemamo ništa, jel? Tako da mislim da smo tek u zadnjih par decenija ili možda u nekim državama u par vekova došli do toga da jedna prosečna osoba može da se pita da li je meni dobro, da li ja u ovom uživam, koja je moja svrha, čime bi da se bavim, a ne samo šta ću sutra jesti i da li ću imati krov nad glavom. Ali kako odabrati onu knjigu koja je prava u stvari, koja je vredna da zaista može da pomogne, a da ne napravi još veći problem onda? Da. Pa ja bih rekla da kao i u svakoj struci ili kao kod svakog proizvoda, 10% ili 5 do 10% stvari su brilijantne, genijalne i stvarno kvalitetne. Ja? A onda imamo jedan veliku količinu nekog proseka i onda imamo neke knjiga koje možda ne mislim da ih je neko zlonamerno pisao. Pisao ih iz mesta u kom se taj neko nalazi. Ali mogu možda i da naštete tim nekim savetima. Tako da
kao i sve drugo, jel? Ako ja nisam poznavalac vina, ja probam jedno vino i mogu da kažem sviđa mi se ili mi se ne sviđa vino, ali dok ne probam 15-ak, ja ne mogu da kažem da li volim slađe ili oporije ili jače ili roze. Tako da, kao i sve ostalo, probamo, pročitamo jedno, pročitamo drugo. Preporuke su tu bitne, naravno. Naši prijatelji koji su možda pre nas krenuli tim putem pa pročitali nešto pa im pomoglo, kažu pročitaj ovo, a mi smo onda otvoreni da kažemo možda to baš nije za mene ili bravo, ovaj deo mi je prijao, ovaj nije. Tako da je traženje kao i kod svega drugog. Jel? Kada je reč o neuhvatljivoj prirodi psihopatije, prilično je popularna literatura i na tu temu isto. I kada je psihopatija u pitanju, naše saznanje se prilično tumači recimo na osnovu nekakvih horor filmova ili ne znam nekog lošeg ličnog iskustva, da li iz partnerskog ili čak i na poslu. Ali znamo li stvari šta je ta zastrašujuća F dijagnoza i zašto smo toliko opčinjeni pojmom zla i ljudima koji smatraju da ga otelotvoruju i kako nam knjige tu mogu pomoći? Pa prvo, šta je to F dijagnoza? Što više to proučavamo, to manje znamo. Ne zato što je to toliko mistično, nego zato što shvatamo da svet nije crno-beo. Zato što shvatamo da su svi ljudi različiti. Lako nam je da razumemo da svako ima različit otisak prstiju i da po tome možemo da se identifikujemo. Ali kada kažemo da je neko zao, svi su ljudi nekako isto zli. Jel? Tako da pre svega treba razumeti da po meni, možda neko drugačije smatra, ja ne smatram da postoje zla rođena deca, deca koja su rođena nekako. Tako da neki životni put, neko odrastanje, neka iskustva bolna ili iskustva zlostavljana ili iskustva zanemarenosti određuju određenu decu tako da se njihov prosto karakter izgradi u pravcu toga da oni postanu samoživi u najboljem slučaju, a nekada i sadistički ili okrutno nastrojeni. A onda i u tim F dijagnozama, da ih tako nazovemo, postoji čitav dijapazon i čitava lepeza raznih načina ispoljavanja. Suština priče jeste da po meni u tu kategoriju ljudi spadaju oni koji su se u nekom trenutku zatvorili, odlučili da je svet opasno mesto i da sve što mogu da urade jeste da se bore za sebe i protiv nekoga. Tako da, eto. Sve knjige napisane na temu kako promeniti život za 7 dana, na primjer. Kako promeniti život iz korena. Pa onda zatim one rečenice volim sebe ili još ona čuvenija rečenice Ruške Jakić dobro jutro ili dobar dan. Lepotica u gledalu. Zatim ona rečenica iz filma Sjećaš li se Doli Bel u svakom pogledu svakog dana napredujem sve više. I sve se one nekako svode na isto, na samopouzdanje u stvari. Ali koliko je stvari samopouzdanje važno, da li je to kulturološki mit i kako nam i to knjige mogu pomoći ili možda je bolje da pitam mogu li nam to knjige odmoći? Okay. To su nekako dva pitanja pa bih na oba odgovorila. Ovaj prvi deo u smislu, tu smo negdje prepoznali nešto što sada zovemo pozitivne afirmacije. I ja bih rekla da su to i opet neće biti popularno za čuti, ali da su pozitivne afirmacije jedna vrsta autohipnoze. Nisam iznenađena. Šta to znači? Ne kažem da reći sebi nešto pozitivno i lepo nužno loše. Ali ako ja sebe ubeđujem u nešto što suštinski ne verujem, onda ja samo u sebi pravim još veću unutrašnju neku borbu i jaz i razdor između mog pogleda u ogledalo koji kaže dobro jutro lepotice i misli koja prati to i kaže ali vidi podočnjake, ali vidi kosu, ali umorna sam, ali nisam naspavana. Znači sve ono što nije istina, kada se izgovara naglas, ona povlači istinu za sobu. Da li je onda neozbiljno ako se kaže da se život može promeniti u 5 koraka ili ne znam koliko koraka? Pa ne samo da je neozbiljno, nego je prosto nemoguće.
možemo da promenimo život u 5 koraka ako razumemo da su koraci faze i da neka faza traje mjesec dana, neka 2 godine, a neka, pa su to neki koraci ka nečemu. A možemo reći da je 8-godišnja škola su 8 koraka ka srednjoj školi, ili i tako dalje. Ali sva instant rešenja negde govori o tome kako smo i mi kao čovečanstvo došli do toga da imamo ideju da sve hoćemo instant i da sve može instant. Nešto može. Ja mogu da ubrzam kuvanje ručka, kuvanje kafe, ali znamo i kod toga da se tu gubi na kvalitetu. Kod tako nekih ajde da kažemo, banalnijih stvari. Ali kad sam u pitanju ja i moj život, da li bih želela da se dam u ruke frizeru koji kaže ja ću tebe da ošišam za 30 sekundi jer eto, to je sad neki hit i trend, ili želim neko ko će posvećeno to da uradi. Zašto bismo onda dozvolili nekome da nas u 5 koraka ili u 5 dana nešto navodno transformiše, a pogotovo nešto što je, ajde da kažem, nije se steklo i desilo preko noći, nego možda čak od detinjstva stoji ili je brak u krizi 2 godine pa ćemo mi da ga rešimo za 5 dana. Eto. Kad govorimo o društvenim mrežama, već smo više puta u stvari u ovoj emisiji govorili o tome koliko su na mrežama citirani Ivo Andrić, Meša Selimović, Bukovski, Mika Antić, ali zanimljivo da su vrlo česti navodni citati, Jungovi citati u stvari. Imamo i čitave YouTube uratke na tu temu, ali kako bi u stvari trebao da izgleda jedan dobro smišljen susret književnosti, psihologije, pa i sociologije? Pa ja bih to nekako pojasnila time šta za mene jeste dobro štivo. Ne nužno ni knjiga, jer štivo može biti i jedan tekst u novinama ili kratka priča ili pesma i tako dalje. Može biti scenarij za film. Znači, šta je za mene dobro štivo? Za mene je dobro štivo kada se susretnu forma i suština. Znači, ako imam fenomenalnu ideju, ali ne mogu da je spustim u formu, nemam način da je izvedem, onda mi imamo loše štivo. Ako imam fenomenalnu tehniku pisanja, a ideje su možda ajde da kažemo, ne toliko kvalitetno, opet imamo loše štivo. Ja više volim da pročitam knjigu gde je neko možda malo i slatkorečiv i možda nije baš najtehnički savršeno napisana rečenica, ali gde ta rečenica, taj put, ta ideja nađe put do mog srca i obogati me. Da mi neki odgovor koji sam u tom trenutku možda tražila, da mi neku perspektivu, neke situacije ili slične situacije mojoj koja će da mi kaže aha, vidi, nisam o tome na taj način razmišljala. I onda to bukvalno može da bude post na Facebooku. Znači, ne bih poredila književnost i to, ali hoću da kažem da smo nekako se previše u tu formu zavili i nekada gubimo suštinu u tom procesu. Berserk spada u podžanr seinen koji nije baš za mlađu publiku. To je neki najraniji teenage uzrast, a mislim da je i dosta starija populacija čita takve vrste mangi. Scene su eksplicitne, ima dosta krvi, ima i poneka eksplicitna seks scena i mislim da to možda nije najbolja stvar za prvi izbor ako ste novi u svetu mangi i da to možda treba malo da odstoji pa da onda uđete u priču sa Berserkom, ali po recenzijama i na internetu i uopšteno to je na bilo kojoj top listi u top 5 i stvarno je delo vredno pomena i s razlogom je toliko popularno u svetu.
Čelični alhemičar je izdanje po meni najbolje koje je Čarobna knjiga izdala. Serijal je završen u 27 sveščica, to je Stanko Bonova. Priča prati dva brata koja su se bavila alhemijom i napravila glupost iz svoje radoznalosti i onda ceo serijal prati tog brata koji je snosio manje posljedice u pokušaju da spase svog brata koji je imao fatalne posljedice od te igrarije i ne bih sad nastavljao sa pričom da ne pokvarim utiske čitaocima ako se odluče da poslušaju preporuke. Stvari koje sam stavio na treće mesto su, ja mislim, već 100 puta ispričane i da ste sigurno i svi već koji su ušli u svijet mangi i anime serijala makar bacili pogled na to. Naruto je priča o ninji koji je odbačen koji generalno ima tretman izopštenika u svom selu i koji uz pomoć upornosti, svoje dobrote i prijatelja uspeva da se nametne kao najbolji u svojoj klasi. A One Piece je malo dinamičnija priča i više avantura nego Naruto i prati jednog dečaka koji je odlučio da postane kralj pirata u surovom svetu istih. Na koji način se vodi računa o interesima čitalaca i o pravu na izbor u stvari? To je jako važno pitanje. Zato što upravo kad se knjiga suočava s različitim vrstama kriza, jedna kriza jeste tehnološka, druga kriza u nekim zemljama koja odvaja čitaoca od knjige jeste ekonomska. Treća kriza jeste kriza kulture u okviru koje knjiga ima jedan od najvažnijih uloga. Ta kriza kulture zapravo je učinila da posle čitavih vekova u kojima je kultura bila izvor legitimiteta i u demokratskim i u nedemokratskim porecima, danas kultura nigde nije formativna sila društva. Samim tim knjiga više nema onu nekadašnju funkciju da se u njoj preispituju sve društvene teme i da društvo od knjiga očekuje neki oblik saznanja koji mu je neophodan i da tu zapravo dođe do nekog iskustva koje će onda svi ljudi u toj zajednici primeniti. To ne znači da danas nema značajnih knjiga i knjiga koje ne preispituju današnje vreme na jedan superioran način, bolji nego jedan drugi medij ili jedan drugi oblik saznanja. Svega toga ima. Ali knjige su nekada imale socijalnu funkciju koja je bila obavezujuća i podrazumevajuća za manje više sve članove jedne zajednice. Danas su knjige izgubile tu funkciju, imaju individualnu funkciju. Svako od nas čita knjigu iz različitih razloga i to dok se u jednoj zajednici ne uspostavi jedna vrsta makar načelnog konsenzusa zbog čega mi čitamo knjige, zbog čega su knjige važne za nas lično, ali šta je društveni značaj knjiga, društveni značaj čitanja, neće se obnoviti neka zajednička, u izvesnom smislu obavezujuća funkcija koju možemo vezivati za knjige. To jeste jedan ozbiljan izazov, jer ako se gubi društvena relevantnost knjiga, ako se gubi taj status koja književnost, kultura, humanistika imala u modernoj istoriji evropskog i ne samo evropskog čovečanstva, onda zapravo društva postaju drugačija, postaju manje svesna sebe, postaju manje usredsređena na svoje suštinske probleme. To je ono što je drugi veliki izazov sa kojim se knjiga suočava i mi onda naravno imamo jedan vrlo jednostavan izbor. Da li ćemo želeti da razumemo vlastiti svet, ako to želimo, i onda samim tim sledećemo mogućnost da ga menjamo. Ako to želimo, onda ćemo čitati najbolje knjige našeg vremena. Knjiga pripada analognom vremenu, ali zavodljivost dobre priče to prevazilazi. Jedan od takvih majstora jeste Claudio Magris, čiji je Arhipelag ovdašnji izdavač, ali proslavio ga je roman Dunav. Čemu nas on uči? Ja mislim da je magija Magrisovog Dunava u tome što je on uspeo da od jedne dokumentarnosti napravi uzbudljivu, zavodljivu, zanosnu priču koja prati tog Dunava od tog jednog njegovog misterioznog početka pa do samog misterioznog kraja. Kao što kaže Magris negde na nekoliko mesta kao jednoj vrsti light motiva te knjige, on stalno govori da mi zapravo ne možemo reći gde je početak Dunava, gde je izvor Dunava, zato što postoje rasprava o tome gde je pravi izvor Dunava, a onda kad Dunav krene, onda mi znamo šta je Dunav i znamo gde je Dunav. I ne možemo na kraju, kaže Magris, znati gde je utoka Dunava, gde je ušće Dunava zbog te delte koja je fascinantna,
Ali šta je od toga prvi, a šta posljednji krak Dunava prema Crnom moru, to zapravo, kaže Magris, nikada ne možemo proceniti. Ali ono što znamo i što nam on tako veličanstveno govori, jeste da je Dunav jedna od osnovnih evropskih reka. Da je to reka koja prevazilazi sve granice, i političke, i društvene, i istorijske, i kulturološke. I one granice koje je najteže preći, to su zapravo granice najrazličitih predrasuda koje nastaju u dugom hodu vremena. I Magris u tom romanu, potpuno neobičnom romanu, jednoj vrsti, mogli bismo reći, putopisnog romana, od samih početaka Dunava ide duž te čudesne reke, koju tako dobro znamo, od jednog do drugog mesta, od jednog do drugog grada, od jednog do drugog sela, od jedne do druge simboličke tačke na Dunavu i opisuje sve to što je tu video. Tok reke, promene u njoj, pritoke koje joj dolaze, čak na nekim počecima neke veće reke koje se ulivaju u Dunav i po geografskim pravilima mi trebalo da se to više ne zove Dunav, nego da se zove recimo In ili nekim drugim imenom. Ali eto, Dunav je prevladao, postao je osnovna evropska reka ili jedna od osnovnih evropskih reka i na njemu su se kroz istoriju formirale različite kulture, različite civilizacije, različite kulturne forme i on zapravo kao da nije više samo reka, nego da je on jedan simbol geoloških slojeva evropske kulture. Magris, hodeći duž Dunava, ona pokazuje šta Dunav sve podrazumeva, šta sve povezuje i da tu na tim obalama te reke nastaju neke od najfascinantnijih evropskih kultura, različita prožimanja, kulturni dodiri, kontaktne kulture. Nastajale su i velike istorijske borbe i veliki sukobi. Magris opisuje neka istorijska mesta velikih bitaka koji su se odigravali na Dunavu. Ali ono što sa najvećom snagom on opisuje, to je zapravo činjenicu da Dunav donosi ne samo talase moćne reke, nego on donosi različite kulture i različite kulturne uticaje. Oni se prožimaju. Kultura je uzbudljiva upravo zbog toga što se kao nigde drugde, verovatno u jednom drugom prostoru ne dolazi toliko do doticaja, sučeljavanja, mešanja, prožimanja, dodirivanja. Kultura je upravo to. Jedno mnoštvo kontakata koji se ostvaruju i svi ti kontakti na neki način čine kulturu i Magrisu se čini da je Dunav tako jedna simbolička slika tog jednog kulturnog posredovanja koja eto ide od crnih šuma pa do Crnoga mora. Ali u koji pripovedački tok onda može čitalac da zakorači dok čita njegove knjige? Ono što je on uspeo da unese u svoju književnost, to je ta jedna vrsta zanosnog pripovedanja. Kad nam pripoveda recimo o kafeu San Marko u Trstu ili kad nam recimo govori o pobuni mornara u Kotorskom zalivu 1917. godine ili kada recimo govori o nekim slovenačkim planinama i sukobima oko njih između dva svetska rata ili recimo kad nam govori o nekim epizodama iz Dunavske istorije, mi vidimo tu jednu vrstu uzbudljivosti sa kojom Magris pripoveda, jednu istinsku pripovedačku snagu, umeće da se sklopi zanimljiva i uzbudljiva priča i vidimo jednu vrstu vitalističke volje pripovedenja koju neprestano prožima humanistička projekcija. Negde je Magris to pomenuo u jednom od svojih romana, onda je vrlo često navodio tu rečenicu preuzetu iz Talmuda u svojim esejima, koja otprilike kaže da dolazimo iz praha i da ćemo se u prah vratiti, ali to uopšte ne treba da nas spreči da između toga popijemo po neku čašu dobrog vina. I u toj rečenici Magris vidi tu potrebu i umeće da mi osmislimo vlastiti život između te dve nepobitne činjenice. Između toga mi možemo nešto da uradimo i ta humanistička volja, ta vitalistička snaga koja dolazi iz pripovedenja Klaudije Magrisa nam zapravo sve vreme govori o tome. Bertolt Brecht an die Nachgeborenen. Ihr, die ihr auftauchen werdet aus der Flut, in der wir untergegangen sind. Gedenkt, wenn ihr über unsere Schwächen sprecht, auch der finsteren Zeit, der ihr entronnen seid. Gingen wir doch öfter als die Schuhe Länder wechseln durch die Kriege der Klassen, verzweifelt, wenn da nur Unrecht war und keine Empörung.